Dobro jutro, Vanja, tebi i svim našim gledalcima. Eto, ti si otprilike rekla, grad Pirot ima zaista sjajnu saradnju sa nemačkom organizacijom HELP. Sutra, 7. septembra, počinje novi projekat, ja ću pročitati da ne pogrešim, smanjenje siromaštva kroz mogućnosti zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije i Evropskoj uniji je naziv tog novog projekta. Naravno, bit će realizovan i ovde i to je povod što razgovaramo sa Radmilom Nešić, koordinatorkom za romska pitanja u gradskoj upravi Pirot. Radmila, dobro jutro i hvala što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro. Sutra počinje taj novi ciklus. Ajde da otprilike najavimo šta je to što je najznačajnije vezano za ovaj ciklus projekta HELP-a. Eto, kao i svaki put, HELP podržava gradsku upravu Pirot, naše stanovnike. Ovog puta je to onako najsiromašniji sloj. I predviđeni su grantovi za samozapošljavanje, za stručnu praksu, za preduzetnika koje zapošljavaju osobe iz osetljivih grupa, koje upošljavaju mlade do 28 godina, uz adekvatne grantove koji mogu da dobiju opremu. I to su neka sredstva koje se kreću od 1500 eura, gde postoji učešće 5%, od 2400 eura gde je 10% učešća i 3600 eura je za preduzetnike koje zaposle mladi iz osetljive grupe stanovništva u periodu od 2 godine. Znači, postoji različiti program i u svakom slučaju zato se i kreće sa takvim informativnim sesijama, pa kao što ste najavili, 7., 11., 14., 18. su informativne sesije za sve u svečanoj sali gradske uprave u Pirotu. Međutim, postoji i posebne radionice, infosesije za osetljivu grupu romskog stanovništva, tako da 10. septembra od 11 časova imamo motivacijonu radionicu koja je predviđena uglavnom za Romkinje, jer u ovom projektu treba biti podržane 40% žena. Tako da 10. imamo, kažem, motivacijonu radionicu za Romkinje za pokretanje biznisa i na toj radionici očekujemo da neke kandidatkinje koje su već dobile grantove u prethodnom periodu, da prosto ovo predstave taj primjer dobre prakse, da to motivišu mlade žene koje, eto, ulaze u novi poslovni svet. 11. septembra od 13 časova predviđena infosesija za korisnike koji su ranije dobijali podršku od HELP-a, a to su porodice koje se bave sakupljanjem sekundarnih sirovina. Za njih takođe postoji poseban grant, znači ako žele da promene svoju delatnost, HELP će ih podržati i ovog puta. I takođe predviđena je i stručna praksa za 3 mladih ljudi iz tih porodica koji žele opet pak da promene neku delatnost, da to ne bude sakupljanje sekundarnih sirovina. I naravno još 2 infosesije, 14. i 18. takođe od 13 časova u romskom naselju, u Rasadniku, ulica 8. mart 29, pa eto, koristim priliku da pozovem sve zainteresovane da dođu da se informišu o ovom programu. Tako je, izuzetno vredan projekat, 2,5 miliona evra, Pirotu pripada 75.000 evra, naravno uz učešće grada od 12.000 evra, mora da se kaže, važna sredstva treba ovo iskoristiti, a čini mi se da ima pomaka i da je interesovanje sve veće. Pa jeste, ovo interesovanje sve veće, prosto ovi programi na povećanju zapošljivosti, prvenstveno mladih su doprinili da se promeni svest kako i kod romske zajednice, kako i kod građana, ali tako i kod poslodavaca, mogu da vam kažem, jer prosto eto ja imam nekih ličnih kontakata sa poslodavcima, tako da prosto sve više ovo prepoznaju ovakve programe i sve više se smanjuje diskriminacija po tom pitanju. I naravno treba iskoristiti ta sredstva, 50% će biti podržana romska zajednica, od toga 40% žena, Romkinja, pa što onako mene raduje i to je za mene jedan izazov, ali nadam se da ćemo eto imati uspešne preduzetnike, ljude koji će pohađati stručnu praksu i da prosto da će se povećati ta radna sposobnost i ekonomska situacija u romskoj zajednici.
Ovaj osmijeh na vašem licu je rekao sve koliko vam je drago, pre svega zbog Ronkinja. Ja sam slušao jedno od ranijih predavanja, frizerski saloni, ima različitih ideja. Uspeli ste da ohrabrite Ronkinje, zaista trebao da ti priznanje za to. Jesmo. Evo, skoro je otvorena jedna cvećara, tako da to je nešto što je naš rezultat i očekujemo da i druge slede primjere. To žena je uspešna, radi, ima svoje klijente, tako da eto, to je nešto što je dobro, pozitivno, želimo da se pohvalimo sa tim. Samo napred, kad smo već ovde, da iskoristimo vaše prisustvo, takođe iz vašeg delokruga posla stalno insistirate na tome, obrazovanje, počela je nova školska godina, stipendije za srednjoškolce, pa ajde da kažemo nekoliko reči o tome. Kao i svake godine, 1. septembra do kraja septembra traje konkurs za učeničke stipendije, znači učenici od 1. do 4. razreda srednje škole. To su republičke stipendije koje raspisuje Ministarstvo prosvete i određeni grant je predviđen za nacionalne manjine, za romsku nacionalnu manjinu i samim tim su i kvote smanjene zato što postoje afirmativne mere u obrazovanju kad je romska zajednica u pitanju. Tako da su tu neki kriterijumi sniženi i onda sva romska deca koji imaju prosek od 3,5 pa naviše mogu da konkurišu za ove republičke stipendije. Konkurs je dostupan u knjižarama, ja sam se već raspitala, sve informacije mogu dobiti u kancelariji broj 8 kod Anja Veljić, koja je zadužena ove godine za sređivanje dokumentacije oko stipendije, a nakon toga mogu se javiti i Udruženju građana Ternipe za potvrde o romskoj nacionalnosti kao i pomoć prilikom popunjavanja konkursne dokumentacije. Znali se koliki je iznos tih stipendija? Iznos mislite po jednoj osobi? Pa uglavnom je to u visini plaćanja učeničkog doma 5.400, znači to prosto ovo nekako svake godine se menja, ali uglavnom pokriva ovo te troškove učeničkog doma. Pretpostavljam da će studenti doći na red u oktobru. Da, studenti su u oktobru, imamo i nove studente, imamo i stare što se tiče Roma i uopšte cele populacije, opet je to republička stipendija koja kreće od 1. oktobra, postoji prosek, ja mislim da je 8,0 pa naviše za studente koji konkurišu, takođe za romsku zajednicu je ta kvota malo niža, tako da eto prilike da se i studentima pomogne, onima koji su zaslužni za to. Bratmila, hvala najlepše. Eto, Vanja, čuli smo i najavili projekat HELP-a, eto, jedne ekskluzive ovim učeničkim stipendijama za pripadnike romske populacije. Toliko za ovo, uključenje imali pitanja iz studija, eventualno.